Imam danas, ne znam ja, nekako radio, pa bit će za 5 minuta. Kako za 5 minuta, sad ovako ne mogu. I to je zbog U komunikaciji sa decom sa smetnjama u razvoju treba biti strpljiv i konkretan. Pažljivo gledati i slušati i uvažavati svaki odgovor, jer svaki odgovor je važan. U toku planiranja nastavnog rada često imam nedoumicu koliko i šta treba sa njima uraditi. Pitanje koje mi se vrlo često postavlja je da li deca sa smetnjama u razvoju treba i mogu da uče fiziku i hemiju. Naša dužnost je da im pomognemo i da shvate da ništa nije lako napraviti, da je potrebno raditi i učiti na greškama tokom tog rada. Nastava fizike i hemije za većinu dece predstavlja problem. Često u toku planiranja eksperimentalnog rada u nastavi fizike i hemije kod dece sa smetnjama u razvoju dolazio sam u nedoumicu da li tako nešto treba da se radi sa ovom decom. Apsolutno može da doprinese razvoju, upravo iz tog razloga, kao što sam malo prespomenula, očiglednost. To je ono što deci sa smetnjama u razvoju daje mogućnost da bolje razumeju sadržaje o kojima uče ili veštine koje uvežbavaju. Eksperiment daje mogućnost postupnosti, dakle razlaganja onog sadržaja koji želimo da ih naučimo na manje korake. Rad u malim koracima je veoma koristan u radu sa decom sa smetnjama u razvoju. Posebno važan deo nastave fizike i hemije i prirodnih nauka kod dece sa smetnjama u razvoju je izvođenje eksperimenta. Proces inkluzivnog obrazovanja u Srbiji nadamo se da napreduje u pozitivnom smeru. Danas u odeljenjima sa tipičnim učenicima se često mogu sresti i deca sa poremećajima autističnog spektra. Da, deca sa autizmom, recimo jedna od specifičnosti u spektru simptoma autističnog stanja jesu u stvari smetnje u razumevanju apstraktnih pojmova i generalizaciji. Ukoliko primenimo eksperiment kao jedan vid iskustvenog učenja, a iskustveno učenje može da bude izuzetno korisno u radu sa decom sa autizmom, mi u stvari potpomažemo detetu da bolje razume neke apstraktne pojmove, da ih primeni i da usavrši neka svoja postojeća znanja. Eksperiment u prirodnim naukama apsolutno može da se projektuje i na svakodnevne životne veštine i postigne njihovu samostalnost. Da. Koje supstance pretope sneg? Organske ili neorganske? Organske! Često kažemo da su fizika i hemija osnovne fundamentalne, eksperimentalne i teorijske nauke. Takvu definiciju kada date, učenici teško razumeju. Ali kada uradite jedan motivacioni eksperiment, demonstracioni ogled, učenici se zainteresuju za taj predmet. Jedno od najvažnijih ciljeva eksperimentalnog rada u prirodnim naukama je i socijalizacija učenika i motivacija za timski rad. U nekim slučajevima pojedini eksperimenti se izvode grupno, da sarađuju jedni sa drugima. Kod učenika sa smetnjama u razvoju, nastava fizike i hemije mora da pomogne njihovom rastu i razvoju, odnosno da im pomogne da se što bolje pripreme za samostalni život jednog dana kada završe školu. Moderni trendovi u nastavi podrazumevaju maksimalnu angažovanost učenika u toku časa. Jedno od tih programa koji potpuno angažuje decu u toku nastave prirodnih nauka je program Ruka u testu, u kome deca sa smetnjama u razvoju mogu vrlo aktivno da učestvuju. Deca sa smetnjama u razvoju mogu, bezbroj primjera ima da su to bila uspešna deca i mi od tih škola u radu sa decom sa smetnjama u razvoju možemo puno da naučimo, jer u tim školama se ne gleda koliko vremena potrošite na nešto, nego da vi to dete za nešto, da ga nešto naučite i da ga osposobite. Da oni mogu ovim aktivnostima da razvijaju prvo, da se nauče da posmatraju, znači da observiraju stvari oko sebe,
a zatim i da pokušavaju da urade nešto sami i pokaže se da to vrlo lepo mogu da urade čak i bolje i čak bolje od one dece u redovnoj školi. U svakom slučaju, obrazovanje nastavnika u 21. veku treba da bude u skladu sa savremenim životom. Jako je važno da negde se osvestimo po tom pitanju da treba da se umrežavamo, razmenjujemo informacije, iskustva, da imamo otvorenu komunikaciju i da kreiramo te neke multidisciplinarne pristupe detetu sa smetnjama u razvoju, naravno njegovoj porodici, i onda možemo da mu pružimo i kvalitetnu podršku. Nastavnici menjaju svet. Nastavnik dobar uvek menja svet i ja u mom radu uvek nastojim da dam nešto novo nastavnicima, jer moj cilj je da, kad sam zainteresovao za moj posao jednog nastavnika, ja sam siguran da će on to preneti na 1000 do 2000 svojih đaka i to je veliki uspeh. Jel može? Može. Sve se može kad Mogu se... oni, mogu ja.